Moja mama me na ništa loše ne naučila, niti tata, tata je bistar bil, političar je, tako da sam ja od njih toliko shvatila da je ovo najbolje, ni da se ukrade, ni da se ništa loše da bude, sve da bude i da se sve može pretrpi i zato sam na Pojato otišla, da ne manemo se sa supruga, da ne bude najgore onova, decu da si manemo. Mi smo u porodicu 5 deca bili. 3 sestre i 2 brata i jedno je umrlo. 6. dete. I u moje detinjstvo bilo je teško. Ja sam 4 razreda završila. Posle odlična sam đak bila. Nisu me dali zbog rabotu. Polje treba se gleda, stoka treba. Nema novac da se izdržava. Moralo je da ostanem. A kad sam bila, ja ne mogu da kažem, ali da li 5-6 godine, oni su na prijatelja mene davali da me usvoji taj prijatelj, ne su imali decu. A ovde preko most im je na tog čoveka kuća. I mene pošalju na pravilika Čemak, idi pa pozovi onog čoveka, ali da ga oknem tato. I ja to pamtim kao sam. Mala sam bila, ali pamtim. I uleznem, ima dosta, ali ja kažem, tate, ajde da idemo na ručak, da doručak. I tako, ali šta je bilo i ko je bilo, vratila sam si se, ne sam dugo sedela, tako da ili su se moji sažalili da me ne dadu. Nema da ti gleda dete, da li je ono se najelo, da li je zelo nešto. Nikoj, samo da dovaneš siranće i lebac i poput. Idi, trči, radi, kopaj, žnji, čuvaj stoku, sve to. To je najgore. Majka 91 godinu žive. Kako da ne pamtim majku? Pamtim i to, mnogo ju pamtim. Dobra je bila majka, svaka je dobra, ali dobra je. Nije volela svađu s nikoga, svi je mirila, svi da budu mirni, sve mirno, sve pretrpavala, bilo koji koju kaže, ne svađalica bila. Kako da ne pamtim mamu, bre, mani, to je mama, jadno bilo je nepismeno. Nije imalo školu, nije imalo ništa. A baba je ona školu ne imala, a novine je čitalo. To da vidiš. Bila je malko bistrica, samouk. Ja sam se u 19 godina udala. Mada mene su davali za ovde, ali ja sam rešila i prevoljila sam ja. Mora. Neću za drugoga, pa neka. Terali su me i u Smederevo. Ma, ja idu u Smederevo.
Ma neće duša i gotovo, ja se pratim. Nisam se mnogo sprovela dobro. Nema da sprovedenja. To je težina bilo koja ne može da se kaže. Nisam imala 5 godine deca, dobila sam prvu ćerku, carski rez, nije dobro bilo, ali moram. Sve krva se ljuti, što ja ne mogu. Srdila se, ne srdila se, moraš. Carski rez, to je operacija, to ne možeš da slušaš. Ona mesi, pa je naperena, pa da može da bi me isvrljila. Ajde, kaže, medena što se ne diza. Medena što se ne diza. Šta da radim? Nema 40 dana. I 40 dana jedva je izdržala da okupe moju prvu ćerku i posle je manula. Ja kako sam mogla tako? Nije dobro. Kad sam drugu ćerku našla, nije dobro bilo, svekar mi se razbole. Nema koji, a treba da čuvamo stoku. Ne može, nema od koja se živi. Mora. Ja sam onda dve, ona je bila 67. a ova 71. Posle sam otišla, a 68. godine je struja došla tu. Pre toga ne je imalo. U najbolje godine nije imalo ni radio da čuješ, ni struja, ni ništa. Moja ćerka se rodila prva, ne je bilo svetlo. Kad je posle došlo, onu ja sam rodila, došlo je sijalicu uveli, ali ja sam na pojatu. U jednu sobu, sa njih dve da čuvam gore. I ćerke i bebe od 3 meseca i u jednu sobu možda zamisliš kako je se tova od izvor sam nosila vodu, niti je bliza, pa li se treba okupe, pa li se treba sprema. Kako su to? Ovo mi je san, kao da sanjujem sada. U ovoj gore sobu šta je naparaseno, šta je strošeno sve, da su tije 2 para bili moj svekar i brat i po 4 deca su imali. Gore u tu sobu. Tu je iža bilo. Taj sve krva doživljaj, ona ih bila. Bila ih. Pošto, ajde da kažem tukla, ali ja kažem materin jezik. Sve krva ti bila. Takva bila oštra da si sebe gledala i nije nasilje vršila. I posle ona, to je što kaže kako je njona sve krva postupila loše, pa valjda i ona može da ne bude taj lupa sa smašu i oka, moje je sve, moje je sve. Ja sam pred vrata izgledala i suze do neba, kude da se denem. Kude idem? Teti tvoje, pa ja uspe da otidem. A to je nasledstvo što je ona doživela od svekra. Svekar mi ne živeli sa baštu i mamu, vlnu palili, selo gledalo. Da pali runa vlnu. To nasilje nije dobro bilo. A pri mene tamo, kod je tata i mama bili, mi smo drugi bili. To se ne je teka radelo. Kad je bilo zima, čuvali smo 30 ovce, ali nije to bilo na pojatu gde je pa da ima malo nešto da se naloži,
pa da staviš na ovce, na stoku, bilo kakvu čuvaš, pa da naložiš, pa da se zgreješ. Nego on je, jesam tu suprug, nasekal cerovu šumu, ali van pojatu. Ovamo ne je naša pojata prema jezero. Niti ima ogrev, niti da naložiš, a bilo je -10, može i više. Sneg, do kolena. I na jednu pojaticu koja nema ništa, ali tamo zatvaramo. A ja na vrvinu, na stazicu vodim ovce tamo i nastavljam im da ih nahranim i vraćam se posle, ali nema ovde, nima, moraš i da stojiš i pri njih. Ne da sam prezebla, ne da su ruke ladne, već sam onula da izgovaram. A taj čovek što je me uslavljal, i on je isto na takvu pojatu, pa ide i on me spasi. I mene zovu Ljubinka, ali on poviše Bino, Binka, tako me zovu. Pa Bino, zašto ne zatvoriš, pa ti si iz debla, pa ti će vaneš bolku, pa ti će, ajde ovce zatvaraj, kako može sva draga da ti isprati, da ti, a on da si je doma svekar. Pa moram, kako mi naredite kao. Ali 3 godine, to ti od 71. pa 3 godine, noću, snegove, a muž treba da tera drvo u grad, treba da dotera, treba. Niti je me strah, niti ništa, ne zamišljavam što sam na pojatu. Neka vuci, neka bude kojka. Tako da samo da ne budemo razdvojeni. Da ne budemo, nekoj bi to se manul. A od kvo sam begala? Neka pa čuje i svet kako sam begala. Imaše tu još pored, isto kao i sada, ali ovi je plekani pored. Ali u to vreme, kad čemakće pravimo u kotle, u šerpu, savremeno, i isto si se napravi kad čemakat kao. A tega šta da radim? Moram da, kad čemak mora oganj, treba. A spekar mi ovde krevet isto je bil. A mnogo mi žega, pa nemoguće crknem. Ja kad čemakat mora da pravim, pa reko crkni. Goce, manuj kotle, manuj, on sa štapat pred vrata, ja sam u dvor, samo štapat što me ne stiga. Da me udara. Ma lecaj se, ma nemoj. Mir. Inače ništa drugo. Kad gore o tomu na pojatu, ono nije, prema jezeru, to ja sam pričala, pojata. Kad je gore bilo, komšija slušali, komanduje, na saneće tovarimo, ali debelo drvo. Sekira nad glavu i kaže, dizaj. Ja ne sam smela ni reči da rečem njemu. Pa ja da sam rekla, goce, mene je glava odmatela da otide. On bi me ubio, takav je bil, radan je bil, sve drugo, ali u alkohol nema šanse da me ne utepa. Da sam ja njemu povrnula, nema šanse. Tu sam sve ćutala, moje doživljaj mnogo težak, a morala sam samo brak da sačuvam. Bilo i dobro i zlo i sve, i malo je mnogo sekiracije, mnogo brige. Ali
Moralo je se sve i trpi, moralo je se. Tako god se, život je mnogo težak. Sad se ne trpi to. Sad nema, pri omladinu nema, a ne bi trebalo. Ne bi brakove trebalo i da se manjuju. I da ima nešto zlo, i da ima, moraš da pretrpiš. Ako hoćeš brak da sačuvaš. Ako nećeš, a ti nešto kaže, odmah manjuj, odmah to nije to. Za djecu nije dobro. Nije moj tata i mama se manuli, ni baba, ni djeda, ni nikoj. Tako da je to nije dobro ovo sa što. Nije dobro. Nasilje nad žene i žena nad muža ne treba. Nikoj nasilje ne treba. Treba da se sačuva, treba da se sve prati i da se pazi, pa sad ne može sve dobro da bude. Mama i tata dobro živili, ne je pijan bil, ne je nasilno vršil na mamu i ja to znam. A ovo nasilje mrzim. I ja trpim i ona se ponaša tako da je se ponašala. Morala sam sve da istrpim i da izdržim. I to što ona će ispriča, a muž vidi koji radi, koji ne radi. Ne me zaštitovala. Ne me apsolutno zaštitovala, ona si je više sebe gledala. Svekar mi je odmah obolel, posle 3 godine, on obolel 11 godine, ona je pored njega. Tako da je malo držala, je treba mi u Beograd i ona kao se držala za njim malo više. Ja sam radila, meni je to, ja normalno mnogo polje treba da radim, a ona će dojde, treba mi pa će mi kaže jednuš, mi tamo pod lipu kad sednemo, pa ladovina, a mene u srce ja puca drvo i kamen, da li je žetva, da li je kopanje, da li je prehterevanje seno. Pa kvo sam doživela? Moram doživjeti da kažem ono koje to ne treba da... Ja sam robovala i mučila kuću da napravimo. Ona od tuda dovde doma si je sedela, mi smo zapeli, ali pošto smo s njom nema veze. Međutim, otide ona, ja u grad otidem i ona starija ćerka Zalba moja, uvečer ja otidem, ona tamo pri njih bila, dojde se s nju i kad su me napadle, pa to ne tvoja kuća, pa to je na mamu, pa oni povod, pa nasilje izvrši, a lamba još, još ne smo imali struju 2 godine, ide od četijata pa i došli u školu, dole, 1. razred ovo, onova u 5. Da one nasilje su došle, ja sam manula kuću, ako sam ja pravila, ja i muž pravimo, ne pravi ni svekar, ni svekrva, nikoj. One nasilnici Zalva, da mi iskara i otišla sam pri brata. Brat, napravili su poransku kuću, on je ležal na zemlji, ja u krevet sa čerku iz moju kuću da me nasilje izvrši. Ej, pa šta su one radele? Ne smijem ni na mamu da kažem da se sekira. Razumeš li? Koji smejal da kaže mama da se mama sekira. Ja koju sve iskažem, a vide i tata i mama. I ništa ne smeju nikoj ništa da reče. Ni na muža, ni na nikoga. On je takav zakonski bil da ne smeš, to je strogo bilo. To su nervozni ljudi. To ne smeš tako. Tegaja on ne je bil pijan, ali nervozno.
Ne smeš. Ne smeš i gotovo. Tako mora da znaješ na muža taktike i po njega da ideš i da ga smiriš. Napije se, pa se napije, dobro, a legne i završi jutre, idemo na rabotu pa rabotimo. Ide pijan, ide ljut, moraš ti prema njega da budeš prvo, a posle kad se ladi malo, ispričaj kvo su njegove loše tačke. Da mu kažeš, to ti ne valja, to nije lepo to da radiš, to na muža mora posle, kad on projde mu taj bes njegov, bilo u pijanku, bilo u kakvo, posle da mu kažeš. Nemoj da budeš tu je oštro, odmah se dešava ono najgore. A desilo je se. Pa kad si ti zaostrila, pa ti glavutu strošil, posle kvo si napravila? Mene nije u redu da se brakove, ja učim i unuče. Čak i unuče razmišljam, jer sad su one na red. Mene za njih boli. Za njih me boli kakvi brakove može da se zadržu. I kažem, nemojte sačuvati, ama dobro. Ne zna se. Kaže, ne zna se. Meni je to teško. Meni je to teško. Da kaže, ne zna se. Jer tu je mnogo težina moja. Ni volim nikomu, nikoga znam i nikoga ne poznam. Ali nemoj za tu sitnicu da se manjuju. Sitnica ako je. Nemoj da se manjuju. Ako li stvarno nasilje ono koje se ne može izdrži, da stvarno bije, a što ajde, nije dobro ni maltretiranje. Da maltretira i to nije dobro. Ali bijenje, da udaraš, tu već ne ide nikako.